živa čotke, naučenjak shvati, da se život drogi, kamo da se vrati, u poljaka cvetu, potokom u reku, drveće i vice, umi svoje lice, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Malo dobre volje, korakom u polje, zagri svoje srce i bit će ti bolje. U prirodi jesmo i nije nam tesno, kamenčići stena, ti i vaseljena. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Volim da kroz prirodu krenem u šetnju, ali to nije uvek lako. Nije. Bolje sesti i pojesti nešto slatko. Jer ako ne znaš kuda da kreneš, prijatna šetnja postane... prava pometnja. A pometnja je smetnja i propade šetnja. Da ne bi zalutala, moraš da znaš šta je orijentacija u prirodi. Da ne bi zalutala, ne smijem da se izgubim. Orijentacija, sunčeva mi zraka, ta stvar mi ne izgleda laka. Ma jeste laka. Priroda ti sama daje uvek nekog znaka. A kad si već pomenula sunčev zrak... Sunce će ti dati jedan znak. Kad počinje dan i sunce se javlja, uvek te sa istočne strane pozdravlja. Kad ide da spava i danu je kraj, zapadna strana tamo je znaj. Ja sam makovina. Rastem uvek sa severne strane drveća. A možeš i da vidiš na svakom panju. Gde su godovi gušći, severnu ti pokazuju stranu. U podne u zemlju staviš jednu granu. Senka će pokazati severnu stranu. A nasuprot nje uvek biće jug. Kada to znaš, ne vrtiš se u krug. Sve je to korisno. I hvala vam na pomoći. Ali tamo gde sam krenula i dalje ne znam kako doći. Zbog toga me hvata tuga. Krenula sam kod druga, a ne znam da li je on na severu, jugu, istoku ili zapadu. Počinjem da gubim nadu. Onaj koji nigde ne ide, taj ne može ni da zaluta. Zvukoslave, tvoje su reči putokaz do slepog puta. Šumenko... hvala ti na pomoći. Kako sam ti pomogao? Nije mi baš jasno. Ni meni nije jasno. Možda sam ti ipak ja pomogao, Sunčice, mojim mudrim mislima. Tvoje misli su pokrivene makovinom. Sunčice, otkri nam tajnu i razjasni ovaj igrokaz. Znam gdje da krenem, pronašla sam putokaz. A dok ne stignem tamo gdje sam pošla, poslušajte sada vi šta se znaju deca o orijentaciji u prirodi. Orijentacija znači snalaženje u prirodi. Orijentacija nam pomaže da se ne bi izgubili u prirodi. Kada se u prirodi izgubimo, uvek ne treba da budemo uplašeni, nego treba da se orijentišemo pomoću sunca, mravinjaka i zvezde severnjače. Pa možemo se orijentisati prema suncu. Ukoliko je jutro, sunce je na istoku. Ukoliko je podne, sunce je na jugu, a ukoliko je veče, sunce je na zapadu. Kada vidimo mahovinu na drvetu, znamo da je to severna strana, jer mahovini treba manje toplote. Kada je noć, možemo se orijentisati pomoću zvezde severnjače koja je na severnom nebu. Ako nema oblaka u lepo vreme, prva zvezda koja na nebu izađe i koja je najsjajnija, ona je severnjača i ona pokazuje da je sever. U prirodi se možemo orijentisati s pomoću mravinjaka jer se on uvek nalazi na jugu. Jedna vrsta orijentacije je smola na drvetu koja curi uvek na južnoj strani. Na panju imaju godovi i tamo gde je šire, tamo je jug, a tamo gde je uže, tamo je sever.
kompas je spravica pomoću koje se lakše snalazimo u prirodi zato što nam određuje strane sveta. Kroz prirodu mala šetnja ne sme postati pometnja. Da bi put bio lak, priroda ti daje znak, da ti rekreacija ne bude smaracija. Tu je orijentacija u prirodi, u prirodi. Javlja strane sveta, god na panju gde je sebe. Mahovina isto tako, da ne lutaš sad je lako. Da ti rekreacija ne bude smaracija, tu je orijentacija u prirodi, u prirodi. Da ti rekreacija ne bude smaracija, tu je orijentacija u prirodi, u prirodi, u prirodi se. Priroda ti sama može pomoći da ne zalutaš. Samo treba da se potrudiš da je razumeš. Upravo tako. Evo da i ja nešto kažem. Postoji spravica koja se kompas zove. Na njoj magnetna igla uvek pokazuje gde je severna strana. Jugoslave, nemaš mana. Od svih meda ti mi najviše ličiš na genija. Zato nek se čuje tvoga čela melodija. Muzika.